Branko Radičević, balada o Đačkoj kapi. Bilo je to poodavno, došla jesen, osvano je dan početka nove školske godine. Izjutre me rano budila mati, odmah sam je onako sanjivo pitao. A Đačka kapa, majko, dobit ćeš je računano veljivo. Osetih opet drhtim glasom kao juče i kao i uvek. Mnogo je nesrećna moja mati. A ja? O sebi da i ne govorim. Bukog se siđuh u kuhinju. Pio sam čaj i čekao, mati je otišla u susedstvo. Ja znam šta se događa. Ide ona da potraži, da pozajmi đačku kapu. Pa i to što mora da je pozajmi, beše neveselo. Ona se ponižava. A ja? Eto, polazim u prvi razred gimnazije. A kako polazim? Možda ću morati da ostanem kod kuće. I možda više nikad neću otići u školu. Đačka kapa je gimnazijska uniforma, a ja je nemam. I možda je nikad i neću imati. I sinoć i preksinoć, i svih ovih posljednjih dana, mati je išla, molila, tražila, ali vraćala se praznih ruku i uvek je na moje pitanje, a đačka kapa, majko, neodlučno odgovarala, dobit ćeš, ali budi strpljiv, dobit ćeš je sigurno, molim te, ne brini. I kad tako izgovori ne brini, osetim koliko je velika i duboka njena tuga, a briga crna i nevesela. Ja sam bio strpljiv, čekao sam. Ćutao i trudio se da ne mislim na đačku kapu. Sanjao sam je, izmenjen, ogromno, sa moje glave se vine i sedne na teme nekog starog ljutitog profesora. A on me povitla ulicama, on mi preti. Kakav je to način, viče on. Jedno derlo je obično tera sa starim profesorom šalu. I sada kad o tome mislim, posle toliko godina ne bih tačno mogao reći ko je bio nemirniji, moja mati ili ja. Njoj je bilo teško, a ja sam verovao da sam ja najnesrećniji na svetu. Činilo mi se nikada više neće biti veselo. A moji drugovi su veseli, prolaze. Ja čujem njihove korake, glasovi mi u nove kape, nova odela, nove cipele. A ja nosim tuđe pantalone, tuđu košulju i tuđe cipele. I nemam đačku kapu. I ne mogu da ne tugujem. Bilo je to tužno, mnogo tužno jutro. Milošu, zovu me dečaci s ulice. Milošu, glasovi su nestrpljivi. Izgledam, nema majke. Ja sluškujem, zvono će da zvoni. Ulica je puna đaka, puna kapa. Ne lazi prodavac đevreka. Prođi profesor, naš sused, a đačke kape poleteše s glava. Ima nečeg lepog u tom pozdravu. Ima nečeg odraslog i velikog. Sedim u kuhinji, gledam kroz prozor, a majke nema pa nema. Odmaknem se od prozora, prošetam niskom odajom, na klinu stari očev kačket, izmašćen sa somorskim suncobranom. Ne može taj stari očev kačket da se pretvori u đačku kapu, ne može somorski suncobran da zameni crni lakirani karton. Đačka kapa ima zlatni gajtan, srebrne širite i zlatne oznake za razred i odeljenje. Tako mala stvar, tako bezazlena kapa. A ipak tako veliki bol u mom srcu. Odjeknuo je veliko školsko zvono i ja sam poletao ka prozoru. Prislonim lice, mati trči ulicom, izletim napolje, pohita majci u susret, a u njenoj ruci prava đačka kapa. Uzimam ju i trku stavljam na glavu, ali šta se to dešava? Kapa me preklopila preko ušiju, preko očiju i nosa. Stane majko, pa kakva je to kapa? Đačka kapa, sine. O, kako je ogromna. Stavit ćemo hartiju, reče mati, ne brini. Ja pitam ono tužno, ne brini. Vraćamo se trčeći, a zvono zvoni li zvoni. Čije je kapa, pita majku. Kapa je Momčilova. Majko, on ide u četvrti razred, ja sam prvak. Nesreća, priznaje mati, ali čekaj. Našli smo stare novine, savijamo listove i kapa je rasla, napunjena kao ptica. Ne vredi. Reče majka, pa se zatim sveti, na krivi je sine, lepo će ti stajati. Na krivim kapu, potegnem na jednu saci, kicoš,
prošapta mati, a oči joj pune suze. Tela bi da se nasmeši, ali ne može, grli me i kicoš, moj kicoš. Gledam se u gledalu o kako je čudno izmenjena moja glava. Mati bi eto htela da mu teši. Znaš, najvažnije je da kapa čvrsto stoji. Tako je, majko, kapa čvrsto stoji. Zvono zvoni, ja potrčem u školu. Ali kad utrčim, kapa me opet poklopi, sklizne na čelu i pokrije obuveta. Strašno. I ja je skidam, nosim u ruci i trčim. Trčim, nema nikog na ulici, ni jednog đaka, svi su već u školskom dvorištu. Zadiham, stignem pred školu, namestim kapu, potegnem jedno jedno uvo, ispravim pa na drugo, nikako da je namestim. Odjednom smeje, gle, klinca kako nosi kapu. Ej, klinac, šta si napravio od glave? Sad će njemu krapčo pokazati kako se nosi kapa. Nasmija se neki stari đak. Nisam ja znao ko je to krapčo, ali osetih, bliži se nesreća. Prilazi mi je krupan, razbarušan čovjek, spružio ruku, stavio prst i poziva, dođi, dođi. Položio sve velike dlanove na moju glavu i pritisnuo sve snage. Kapa me poklopila preko očiju i nosa. O, izvuknuo čovjek trovnuto, kao da je shvatio šta se dešavalo svih ovih posljednjih dana. Sirotan, reče punim glasom, nakrivi je, brate, koliko hoćeš i oprosti.